I ćao svima, ja sam Magimen. Danas ću vas upoznati sam sa sobom. Da. Pošto sam pravio neke klipove, ali i dalje vas nisam upoznao sa mnom. Ja se zovem Ognjen, prezivam se Stojković, rođen sam u porodilištu, živim u gradu Boru. Idem u 5. razred osnovne škole 3. oktobar, rođen sam 30. septembra 2002. Ili za nekog ko ne zna kad je septembar, 30.9.2002. Onda u horoskopu sam Vaga, šta još, zovu me Amidži, Ogi, onda, i to je to u stvari. Jako volim da igram igrice, volim da pravim klipove na YouTube-u, pogotovo volim Minecraft da igram, iako ne pravim baš često klipove o Minecraftu. Ali to je bila čista, kratka moja biografija. Vidimo se sljedeći put. Ćao!